A, ovo se mi zato. Ja se vratim svom borcu. Moja vizija je budućnost. Ja jeste malo. Da li postoji mogućnost izbora? Ja to nisam rekao. Definitivno da. Dakle, ja sam Maron Haravan. Doduše zovem se Igor Haravan. Ime sam promenio pre useljenja u Izrael. Direktor analitike u kompaniji Clicktel, koja se bavi web analitikom. Vodeća kompanija u svetu u toj oblasti, koja je ujedno i pionir. Moj otac je bio pevač zabavne muzike krajem 60-ih, 70-ih. On je pevao na mašincu i tamo je i upoznao moju majku. Neko je predložio ocu, a on je to prihvatio, vezano za određivanje imena svog sina, da on se obrati svojim fanovima, svojoj publici i da ih pita. On je to tako i uradio i najviše je bilo predloga za ime Igor. 2006. jedan mladi momak po imenu Arik upoznao svog tadašnjeg profesora koji je mojih godina, Tala, na Tehnion univerzitetu. Arik je pokazao Talu kako je on napravio program koji može da snimi kako se miš kreće ubacivanjem malog JavaScripta u websajt. Tali je to prepoznao kao opportunity, kao mogućnost da se napravi biznis i oni su krenuli da razmišljaju o tome. Praktično radili su na tome onako nekim sporim tempom, možda vikendima ili tako nešto. 2010. godine su definitivno odlučili da u tome, videli su sami da u tome ima biznis, kada su ljudi počeli da im šalju čekove u pismu, dok oni još nisu ni otvorili bankovski račun. 2010. godine sam se ja priključio toj akciji, to je bila mala firma, znači nas je bilo desetorica. Kada sam se uselio u Izrael, nije bilo obavezno, ali bilo je ponuđeno, predloženo da mogu da promenim ime. Izraelsko ime bi mi bolje omogućilo da se uklopim u okruženje. Radio sam neko istraživanje u porodici. Video sam da su se naizmenično prvi sin zvao Aron, pa njegov sin Haim, pa Aron, pa Haim i tako dalje. Moj pradeda se zvao Aron, moj deda se zvao Haim. Pradedin otac je bio Haim isto. Moj otac dobio ime Živan. Živan je u stvari kao prevod imena Haim na srpski jezik. Uzeo sam ime Aron, koje je, jel da, sada falilo u tom lancu. I ako budem imao sina, verovatno ću ga nazvati Haim. Danas je ta Customer Experience Analytics puna različitih igrača, vrlo vruća oblast. Ima 50-ak takmičara u oblasti. Clicktel ima prednost first movera, znači prvog igrača i ima naravno benefite od toga. Firma je eksplozivno rasla, znači od 2010. do 2013. smo bili već 200 ljudi, znači možete misliti od 10 do 200 ljudi, to je stalno svakodnevno intervjuisanje. Na putu su ušli i veliki investitori. Prodacija je bila dugo godina dom za veliku količinu jevreja, sefardskih jevreja većinom. Otomansko carstvo je primilo izbjeglice iz Španije. Ovo je moj kraj. Ovo je Dorćo. Kraj u kome sam, pa mogu da kažem, odrastao. Tu su imali mikve. Mikve je ono obredno kupatilo. Ova zgrada, Rex, to je bilo znači mesto za okupljanje na šabat. Onek šabat, to je prosto klopa i odmaranje na šabat. Moji roditelji tu žive. Da. Ja ih redovno posećujem, naravno, svakih 6 meseci, godinu dana. Ja se vratim svom dvorcu. Oni su pričali na ladino jeziku, starošpanski u stvari, koji je i moj deda pričao, recimo. To se očuvalo do otprilike te generacije tih deda, da kažem. Clicktel danas više ne radi sa malim i srednjim biznisima, radi samo sa velikim biznisima. Dakle, klijenti su Walmart, Nike, Home Depot, najveće korporacije svetske, najveći retaileri, CNN je isto tako sniman, pa i razne druge, znači novinske kuće koji koriste taj proizvod kako bi analizirali način interakcije ljudi sa tim web sajtovima, odličnim odnosima sa građanima Beograda i bili su nerazdvojni deo te kulture. Tako je to sve bilo do
do početka drugog svjetskog rata, kada je u jednom morbidnom crnom jutru ovde prošao razglas. Rekli su ljudima siđite na ulice, siđite na ulice, svi su morali da siđu. Tu je izašlo 14.000 ljudi i streljano tu na ulicama. Ceo komšiluk u jednom jutru je obrisan. Veliki pritisak od strane biznisa da se sve snima. I to je realnost. Znači, ljudi ne znaju koliko se zapravo sve snima. Znači, sav internet saobraćaj se snima, ljudi. Sve se snima, svaki pokret, sve već to se snima i analizira. Namera biznisa je u suštini u interesu svakog pojedinca. Pa, svako od nas ko brauzuje, na primjer, Google, vidi da vrlo često će YouTube da mu preporuči sadržaje koje on baš želeo da vidi. U njegovim pretragama će uvijek na prvoj stranici da bude ono što ga zanima. Rabi Jehuda Alkalaj, koji je bio bosanski rabin, 1800 i neke, i u svojoj funkciji vrhovnog bosanskog rabina on je živeo u Zemunu. U svojem posmatranju mlade Srbije koja je iznikla izlaskom iz ropstva iz Turskog carstva i znači osnivanje moderne nove srpske države, on je posmatrao ta dešavanja i on je se pitao zašto mi ne bismo, mi kao Jevreji, zašto mi samo pričamo u religijskom kontekstu o Izraelu, u Palestini, zašto ne bismo to praktično po uzoru na model srpski napravili u Palestini. I ta ideja potekla na srpskom jeziku o Izraelu. On je to zapisao u svojoj knjizi. Ona je u stvari bila osnov porodici Teodora Herzela, koji je oficijalno kao osnivač cionističkog pokreta. Znači, oni su se iselili iz Zemuna izašli su, da li beš u Budimpeštu ili u Beč. Oni su imali te knjige i Teodor je čitao tu knjigu od rabina Jehuda Alkala. On je u stvari došao on je ubacio taj praktični moment i počeo da dela. Te dve države imaju direktne veze, jer Izrael je inspirisan Srbijom. Zaista. Mi snimamo bukvalno sve interakcije ljudi sa internet web sajtovima. Dakle, na tom nivou da može da se reprodukuje bukvalno film korisničke interakcije sa tim internet resursima. Dakle, kao da sada ovaj čovjek iz firme stoji iza korisnika i gleda njegov ekran. Sad, mnogo ljudi to vidi u tome neku savlasnost i vidi nešto što je zastrašujuće. Međutim, kao neko ko je radio u toj firmi i iznutra mogu da vam kažem da je privatnost osobe i anonimnost tih informacija izuzetno bitna stvar. Brat me odveo kod nekog njegovog prijatelja i tu mi je pokazao taj neki stariji brat njegovog prijatelja nekakav program sa nekim robotom koji je bio na televiziji. To je bila neka vrlo jednostavna grafika da je robot radio ovaj pokret. Mene je to opčinilo skroz, znači kako je to moguće da sad on to nekako učini to da se to dogodi na televiziji. Ja sam tražio od oca da mi kupi kompjuter i počeo sam sa tim mašinskim jezikom na Commodoreu i upoznao sam Commodore do detalja. To je bio čitav moj svet. Bezbednost samih informacija, znači da hakeri ne mogu da pristupe tome, izvlačenje bilo čega što može da identifikuje čoveka je jako bitan deo tog biznisa. I sve o svemu, ono što biznis se zanima, to je znači kako mogu da agregativno ili statistički dobiju neki uvid u te informacije. Nijedan biznis ne želi da zna tačno, znači koja je to osoba ili tako nešto, ne znam, po imence. Može neki broj da toj osobi tako da identifikuje. Roditelji su bili zaprepašćeni i zabrinuti u stvari zbog te moje veze sa Commodoreom. Oni uopšte nisu razumeli šta ja to radim. Oni su mi objašnjali kako je to nezdravo, kako ću izgubiti oči i digli se sa decom i tako to. Međutim, nije pomoglo. Mislim, ja sam bio skroz opčinjen tim svetom i to mi je ispunilo veliki deo života. Djetinjstvo i kasnije ceo život i u suštini odredilo me kao čoveka taj robot mali jednostavni koji je radio ovako i dan danas me pozdravlja.
Pa praktično od onda skoro da nikada nije ni prošao dan da nisam programirao. To je već, govorimo, preko 30 godina, znači... S druge strane, postoji država, ona se zanima za identitete i za ljude. Tu su već neophodne inicijative građanske i druge, znači, koje bi suzbile tu taj apetit države. Mislim da je to zaista opasna stvar i nešto što taj domen nije dovoljno regulisan. Programiranje je definitivno kreativan rad. Kada sam bio mlađi kao klinac, mogao sam da biram teme. Nije uvek bilo van institucija, dakle, jednog mojih najboljih prijatelja sam upoznao u Loznici, u kampu istraživačkom mladih istraživača Srbije, pa sam bio i u onoj Petnici, znači istraživačkom centru Petnica kod Valjeva. Takmičenjima mladih tehničara Srbije osvojio sam zlatne medalje u srednjoj školi na nivou Srbije i grada i tako to. I kada dobiješ projekat i kada sam nešto smisliš šta ćeš da radiš, u svakom slučaju nalaziš se ispred jednog velikog izazova, znači kako tome da pristupim. Postoji velika količina kreativnosti jer svaka se stvar može rešiti na mnogo, mnogo načina. I ja mislim da svako unosi sebe u svoj program. Pa evo, mi se nalazimo ispred jevrijske opštine Beograd. Mesto u kome sam ja odrastao, svake nedelje sam dolazio tu barem jednom, znači taj dečiji klub. Deca tu odrastaju i dobiju neko elementarno obrazovanje u oblasti jevrejske tradicije. Ono što je najbitnije, u stvari uspostavljaju se neke nerazdvojene veze koje posle toga ostaju ceo život. Tih ranih 90-ih, znači, počela su ta neka, neke emocije, nacionalne, da se razvijaju. Ja sam lično bio prilično, osjećao se nadnacionalno. Ja sam iz mešovitog braka, moj otac Jevrej, moja majka Srpkinja. Dakle, po tom nekom tradiciji srpskog naroda, ja sam automatski određen kao Jevrejin. Međutim, po tradiciji jevrejskog naroda, ja sam određen kao Srbin. Ovde smo, moj dobar prijatelj Uroš Majstorović i ja, započeli internet sagu Beograda i u Srbiji. Ranih 90-ih smo već praktično ovde iz Kancelarija Matematičkog instituta i iz Vračarskog centra SANU povezivali se preko X25 mreže na akademsku mrežu u Evropi. To je bilo u Francuskoj tada samo, preko koje smo imali vezu sa internetom. Kao haravan, nekako ljudi su odmah znali, znači nije na ić, znači nešto tu, šta si ti kao ili tako, neki su kao već i znali da sam Jevrej, ne znam kako, vrlo dobro poznavanje jevrejskih prezimena, mislim, od strane mojih prijatelja, ja ne znam, u Izraelu ljudi ne znaju baš, kad kažeš haravan, ne znaju čije je to prezime, da li je to špansko, da li je to čije je to. Zaista je bilo teško vreme u te rane 90. godine, jako teško vreme. Ja se sećam tih bandi lokalnih i uličnih i ono, ne znam, prebijanja, da te skinu patike i tako. To je neki bilo vreme, neko jad i beda, stvarno je bilo lošije nego ikada. Do ovde je došao negde taj optički gajtan i onda smo ovde, znači, povezivali i oficijalno čitavu SANU, onda Prirodno-matematički fakultet i Filozofski fakultet, rektorat na Lostud, takozvanu mrežu. 1953. godine, kada sam se uselio u Izrael, ponudili su mi da odem u kibuc i predložili su da je to najbolje rešenje za uklapanje u državu. Bio raj na zemlji, po mom mišljenju, utopija koja živi. Tamo ima preko stotine kibuca, 300-400 kibuca. Znači, to su zajednice od po par stotina ljudi koje žive potpuno u zajedništvu u kome nema novca, novac je isključen tu. Znači, jednostavno svako obavlja svoj posao i svako dobija sve što mu treba za život. To je bilo sjajno, to su ljudi jako povezani, jako bliski.
To je stvarno jedna velika porodica, velika 400 članova porodice koji svi žive tako eto, zajedno i vrlo uspešno funkcionisalo u suštini. Ja ne znam, mislim, barem kibuc u kome sam ja bio, kibuc Magen, on je vrlo uspešan i finansijski bio, jer on je imao vrlo nekoliko uspešnih biznisa koji, iako je to kibuc, znači komunizam unutra, prema spoljašnjem svetu on operiše kao jedna firma. Znači ja na poslu pričam na hebrejskom jeziku sa kolegama, međutim, kada se dopisujemo, obavezno se dopisujemo na engleskom jeziku. Znači, ako je to e-mail ili bilo šta, čak i ako sa svojim prvim kolegom, sa ovim drugim odeljenjima, na primjer kao što su prodaja ili account manageri, pričam na engleskom jeziku, zato što su oni ni ne znaju hebrejski, znači to su sve neki ljudi iz Amerike, Australije, Novog Zelanda. U firmi u Clicktail ima oko 300 zaposlenih, dakle, ja mislim da ima ljudi iz celog sveta. Imali smo jednu mapu gde svako stavi jedan pin na mapu odakle je on i to je mapa, je ceo svet je bio izbuckan, znači, da, znači to je ta, znači identitet je Clicktail. Mi smo Clicktail, tako je, to je znači identitet. Neka nova vrsta identiteta. Mi smo web analytics, ne znam, market. Vrlo brzo sam video da je Izrael isto jedna od CNN zemalja. Dakle, isto zemlja sa svojim problemima i sa svojim konfliktima. U tom kibucu Magen koji se nalazi, pa možda 4-5 km udaljeno od oblasti koje mi zovemo Gaza. Sećam se, gledao sam u svom sobičku televiziju i na televiziji je bio, to je bio CNN sam gledao i tamo je, znači, bila reportaža o nekakvom mitingu koji je bio u Gazi. I ja sam to gledao kao što sam iz Beograda gledao takve reportaže, jel da, i Arafat je tada, jel da, kasnio je na taj miting. I onda su ljudi klicali njemu da se on pojavi. I to su vikali, tako ja sam to gledao na televiziji. Međutim, onda sam promenio kanal, ali klicanje je nastavilo da se čuje. Ja sam u tom trenutku shvatio gde se ja stvari nalazim. Ja sam pogledao kroz prozor i ja vidim, ja to čujem. Znači, to na televiziji, to je tu. To sam video, znači, u svim firmama kojima sam radio, forsira se taj, ta terminologija kao, na primjer, Clicktail family ili TIS family. Sad kao mi smo familija. Međutim, familiju ne možeš da napustiš familiju ili da promeniš familiju, jel da? Dakle, a u firmi možeš i to i ljudi rade, u stvari vrlo često čak rade. U današnjem modernom brzom svetu ljudi menjaju firme u proseku svakih 2 godine. Znači, ciljevi firme su tvoji lični ciljevi i onda to zaista utiče i na radno vreme. Međutim, ne u svim kulturama. Ja sam, radići u firmi Top Image Systems, u periodu od 2 godine kao pre-sale engineer, imao prilike da putujem po celom svetu, to je bila ludnica, ali je bilo dobro zato što sam video i upoznao sam dosta različitih kultura i načina odnosa prema radu. Ja sam video da u Holandiji i u Australiji, to su recimo oni tamo rade, njima je 5 sati popodne ko religija, znači to se zatvara, nema ti i da hoćeš da ostaneš, ne možeš, znači ti moraš da ostaviš olovku i do 5 da si izašao sa posla. Tad su već i prodavnice zatvorene, sve zatvoreno, više ne može ništa da se kupi, jedino neki kafići vrlo posebni i to je to. Znači, u Izraelu je zaista tako da se očekuje od čoveka da se radi bez prestanka, niko te ne pita koliko radiš, obično ti kažu možeš ti da ideš i na plažu i ne moraš uopšte da dođeš na posao, ali sutra mora bude gotovo. 93. godine sam otišao u Izrael, jel da, pa sam se 95. vratio i onda sam od 95. do 99. bio u Beogradu. Tu sam, znači, nastavio studije fizike i imao sam priliku da budem i deo studentskog protesta zajedno sa tobom i deo ostalih akcija koje smo imali u ono vreme. Naprimjer, sećam se kada smo u pivnici i radionici, oni za popravku grada, osnovali studentsku uniju, prvu studentsku uniju matematičkog i fizičkog fakulteta. Ja sam bio predsednik, prvi predsednik studentske unije fizičkog fakulteta. Danas je studentska unija u stvari Srbije, to je u stvari glavna studentska organizacija, to je sjajno. Svaki put kad padne neka granata, na primjer u oblasti u pojasu oko Gaze ili onaj grad Sderot ili tako, tu padaju svaki drugi dan, padaju rakete, ako ne i više raketa na dan. S druge strane, postoji jedan Tel Aviv koji je
sasvim kao da je druga država. Znači, apsolutno je izolovan od svega toga. Svest o tome postoji preko televizije, u suštini. Ili preko toga da, znači, ne znam, tvoj prijatelj ti sada javi da je on u skloništu ili tako nešto. Tel Aviv je kao neki balon, zaštićen balon. Pre više od godinu dana je bilo je raketiranje Tel Aviva baš iz Gaze. Znači sad su oni imaju neke bolje rakete i sada mogu da dobace i do Tel Aviva. Više taj pojas je, nije samo taj uzani pojas, nego mogu i do Tel Aviva da dobace. Međutim, Tel Aviv je balon i fizički, znači imaju tamo neke sisteme koji obaraju te rakete. Tako da te rakete su letele prema Tel Avivu i rasprsnu se negde u vazduhu. Vidiš ih gore kako se rasprsnu. Ja sam se pravo da vam kažem prvi put. Znači, sam se osjećao možda malo uplašeno, drugi put već nisam išao u sklonište, ljudi su trčali, ja nisam, meni je to zanimljivo što bi išao na sklonište, idem da gledam rakete kako pucaju gore, jer stvarno su stoprocentno skidaju te projektile. Bilo je dogovoreno prethodne noći da izaći ćemo ispred PMF-a i reći ćemo ljudima danas nema nastave. To je bio blef u suštini, jer mislim, mi smo njima rekli da nema nastave, oni su to prihvatili i onda posle su sami ljudi jedni drugima govorili danas nema nastave i to je to, jednostavno nije bilo nastave i to je krenulo tako nekako spontano, ali se opet samo organizujuće vrlo brzo sve se nekako formiralo, to je bilo sjajna jedna energija, znači svako je u onome u čemu je on bio dobar došao da volontira i da pomogne i da doprinese tome. U tom smislu ja sam vodio internet prezentaciju studentskog protesta sa matematičkog i prirodnjačkog fakulteta. Mi smo tajnom radili iz Račarskog centra fizičkog fakulteta i tamo je bilo čitava ekipa od 50 ljudi. Ljudi nose zaista oružje, vojnici nose oružje sa sobom. Što kaže, da li su uniformi, da li nisu uniformi, znači to nema veze. U stvari, ja mislim da je svako ko ima oružje obavezan da ga nosi sa sobom vidno. Tako da, ti vidiš ljude sa oružjem, navikneš se na to i meni to u stvari uliva neku sigurnost, jer znam da, znači, u slučaju da se nešto desi, stvar će biti vrlo brzo sređena. Japanac, novinar nekog japanskog Financial Timesa, uspostavio kontakt sa mnom i rekao je da bi volao da me intervjuiše. Ja sam rekao u redu, to je prilo preko e-maila. Nisam mislio da će stvarno to da bude, da će onda dođe sad u Beograd da me intervjuše. Međutim, stvarno se pojavio za nekih nedelju dana, jedan Japanac, i kaže, ja bih hteo, ajde da uradimo taj intervju, ajde. I ja sam njega pozvao tu na fakultet i on je počeo da nas pita kao, ne znam, pa koliki je vaš budžet za ovaj websajt, pa koje vi proizvode koristite za to, pa koliko ste... Nikakav budžet, nikakvi proizvodi, mi to sve ručno radimo, to je sve volonterskoj, na volonterskoj bazi. On je bio čovjek u čudu, ne znam, ta energija, zaista, ne znam, nisam je video nikada nakon toga i šteta, mislim da bi bilo dobro da je ima i u Srbiji, i u Izraelu, i uopšte bilo gde u svetu. Mislim da ima mnogo toga što se nauči analiziranjem i studiranjem onoga što se tada desilo i što je bilo. To je bilo nešto vrlo čarobno. Da, u Izraelu definitivno postoji velika nagrada za talentovane ljude. Posla ima na pretek. Strogi Tel Aviv, to je u stvari samo 10 km sa 2-3 km. Znači, to je taj mali kvadratić. U tom jednom prostoru, tako malom, nalazi se preko 5000 samo start-up kompanija, znači kompanija koje su skoro počele. Bilo ko ima neku ideju i želi da je realizuje i to ima nekog smisla, on će dobiti odmah sredstva. To počinje od porodice pa i preko prijatelja, znači bilo kakva inicijativa da se nešto uradi je propraćena do it, uradi, možeš ti to, super, i ta neka atmosfera stvara odličnu platformu za dalji razvoj, za uspeh. Za mene je Dorćol, znači, postoje ovi novi blokovi, 30 godina stari, postoji ovdje Dorćol stari koji mi je vrlo srastao u srce. I u stvari, u Tel Avivu, gde živim danas, znači, ja sam uvijek tražio neku oblast
da živim koja me podsjeća na Dorćol, znači koje da su mi građevine i tako to, znači slično je Dorćolu. Dakle, ako uporedim Dorćol, ja vidim isti onaj stari Dorćol. Možda je malo, ja mislim da je malo čistije, mislim da je čisto nekako ranije, što je pozitivna promjena. Ono što je glavni kriterijum selekcije uopšte na zapadu, vjerojatno i u Izraelu, to je znači, stručnost i iskustvo, znači ono veze i to, ne znam, ovim je brat, babu, po stričajima, toga stvarno nema, jer mislim nema svrhe, znači jednostavno ekonomski interes je ispred svega i ja ne mogu da zaposlim nekoga ko ne može da obavlja tu poziciju. Jako je bitno isto i kultura u firmi, znači odnos između ljudi. I u stvari za svaki posao sam intervjuisao pa barem 100 ljudi, znači na jednog regrutovanog 100 ljudi sam morao da intervjuišem. Ja sam naviknut na težak rad, okolo časovnika sve vreme, ali u principu ja to i volim. Ja to i volim i onda to očekujem od svojih kolega. Ose shalom bim romam Uya se shalom aleinu ve al kol Israel ve imru imru amen Ose shalom bim romam i tako dalje.